Kanal bakine kuhinje. Danas spremamo jedan brz, vrlo jednostavan kolač koji svi volite, koji svi mogu napraviti, znači od najmlađih do najstarijih. To je kolač sa jabukama u jednom sastavu koji nismo pravili. Znači pogledajte, bez šećera je, fantastično, rastresit, brzo se sprema, mogu i deca napraviti. E, kad je tako, morate obavezno to probati. Pogledajte. Jako, jako dobro. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Dobar dan, dragi moji. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje i Dejkine. Dobrodošli. Danas ćemo napraviti na brzinu jedan zaista fantastičan kolač, odmah u ovaj uključiti redno na 200 stepeni. Biće to fini jedan kolač sa jabukama. U ovakvom sastavu nismo pravili. Pa ostanite, pogledajte do kraja kako to izgleda. Zaista je jako dobar, vrlo jednostavan, a ukus je fantastičan, sočan, samo tako. Treba jedno 3 jaja, 100 ml ulja, jedna kašika dobra meda. Zatim vam treba 5 kašika brašna i jedna kašika griza. Znači 5 kašika brašna i jedna kašika griza koje ćete izmešati. Pola praška za pecivo. To ćemo prosijati. Zatim potrebno nam je malo cimeta. Nekoliko jabuka, koliko to nekoliko, 2-3, zavisi od veličine. E, idemo, dragi moji, napraviti za čas ovo kolače. Znači, rena je na 200 stepeni, smanjit ćemo je posle na 190. I to ćemo peći negdje oko sat vremena, da se to fino ispeče. E, znači, bit će to fini kolač, sočan, sa jabukama, bez šećera. Znači, samo ćemo ubaciti jednu kašiku, dobru jednu kašiku, može i 2 kašike meda. Eto, umjesto meda vi možete dodati sebi šećera koliko želite. Znači, uvijek sebi ukus, što se kaže, ugodite onako kako vam odgovara, kako voli vaša porodica i kako vi volite. Kecenjice oko struka i družimo se i danas sa bakom i dekom, družimo se i sa našim dijamantom. Krećemo, dragi moji. Najprije idemo umutiti belance. Znači, odvojiti belanca od žumanaca i umutit ćemo belanca, a zatim dodati žumanca i sve ovo ostalo. Jabuke ćemo oljuštiti i isteći na tanke listiće. Pa ćemo to sve fino izmešati. Ostanite, pogledajte kako to sve. Belanca smo umutili. Nije sad to nešto mnogo čvrsto, zato što tu nema šećera. I sad ćemo u to dodati brašno. Rekli smo, prosijat ćemo ga. Brašno sa jednom kašikom griza. Znači, 5 kašika brašna i jedna kašika griza. Kad smo to dodali, dodat ćemo med. Možete dodati jednu kašiku, a možete dodati i 2. Dodajemo žumanca. Pardon, dodajemo ulje, malo cimeta za jednu kašičicu. Ja ću ovaj kolač, ne ide po receptu, ali ću ja dodati
jedno, dvije kašike suvog grožđa. Odnosno dvije šake suvog grožđa. Interesantno kako je ovo suvo grožđe crno. Odnosno tamno. I u to dodajemo jabuke. Znači jabuke koje smo evo vidite očistili i tako isekli na listiće. Znači ja sam ovdje na ovu količinu dodala one dve jabuke nako srednje velike. Sve ćemo sad to dobro, ali dobro znači izjednačiti. Pleh obložite pek papirom najbolje. Može ići u pleh od 30 sa 20. Ja ovdje imam jedan mali četvrtast pa ću u njega da stavim. Da utunu jabuke u jaje. Još ćemo sad to malo prodrmati. Tako. I idemo sad znači u rednu na 200 stepeni, smanjit ćemo na 190 i peći ćemo negdje, mogu mi oko sat vremena. Mora dobro to da se i ispeče. Pa se vidimo. A ako vidite da vam baš gori, vi pokrijte. Evo, malo neka se prohladi, pa ćemo da ga izvadimo. Odnosno, ukoliko želite, možete staviti malo prah šećera. Evo sam, dragi moji, da dovršim ovaj kolač koji sam počela sa jabukama. Kako je ovaj biskvit mekan. Tačno ovako pomerim. 5 kašika punih brašna i jedna griza. I dobijete sastav. Jabuka fino osvježavajuća. Ne fali šećer. Ima dovoljno slatko. Kako je dobro, čoveče. Pa ne mogu da verujem. Njam, njam. Koja lepota. Ako vas ima više, napravite duplu meru. Jabuke se prošarale fino. I ovo suvo grožđe malo daje kiselost. Prelepo. Ali pre... Ja sam da kusac kad bih smjela. Ja bih sad ovo izbrisala. Da nikad ne vidim. Vrf. To je predlog. Sutra
Pa sutra ćemo da vidimo šta ćemo. Znate, to mi podsjeća na one ljude koji žive od danas do sutra. Znači imaš danas 1000 arku. I onda si potrošiš celu 1000 arku. Pa kad kapitriš, pa čekaj, što si sve potrošila sutra? O, pa sutra ćemo da vidimo kako ćemo. Snaćemo se. E, ovo je malo, malo drugačije. Nešto ćemo smisliti zaista. Već imam ideju. E, to je to. Pišite, družite se. Pišite vaše bajke. Kako vam se dopada? Našto vi koji napravite? A, možete napraviti ispeći pa doći na kanal ponovo da mi kažete kako vam je izbalo. Ali vrhunsko. Nemojte ništa dodavati, ni jogurta, ništa, zaista je, zaista je samo tako. Ljubim vas, dragi moji, odavde do neba, do zvezda i do našega dragoga Boga. Bože, molimo ti se svim srcem i verujemo u tebe. Podari nam samo zdravlje. Da bude zdravlje, mir i sloga. To je to za danas, dragi moji. Čekam vas sutra ujutru. Hvala što ste se i danas družili sa vašom bakom, djekom. Nadam se da nije bilo usrano. Cmokić za sve vas, duše bakine. Ovo je vrhunski kolač. Verujte. Pogledajte. Prelepo. Wow. Možete ubaciti i koricu limona. Da lepše još miriš. Sad sam se sjetila, ali kasno. Nikad nije kasno.